Ja sam učestvovala ovde u Madridu na poziv Elcano instituta i direktora Charlesa Powella. To je inače jedan od najuglednijih španskih instituta koji je povezan direktno sa Ministarstvom spoljnih poslova i koji zaista intenzivno radi na definisanju na neki način i strategije spoljne politike Španije. Dakle, na jednoj važnoj konferenciji koja je organizovana u koordinaciji sa slovenačkim predsedavanjem. Bio je ovde i državni sekretar Slovenije gospodin Dovžan, ali i državni sekretar za evropske poslove Kraljevine Španije, gospodin Barba Pera i naravno predstavnici iz ostatka regiona. Ono što mislim da je jako važno, to je da je ovo pokazalo da, čini mi se, tema proširenja i Zapadnog Balkana ipak dobija sve više na značaju i pored brojnih izazova i te stagnacije koju nekako svi u regionu manje ili više osjećaju, imajući u vidu da je Slovenija kao jedna zemlja koja trenutno predsedava i kojoj je region relativno blizak, ovu inicijativu sprovela u koordinaciji u saradnji sa Španijom, kojoj region po samoj prosto nekoj logici stvari nije toliko blizak koliko možda neki drugi regioni, ali koja pokazuje da u poslednje vreme zaista intenzivno podržava kredibilnu politiku proširenja, da jača svoje prisustvo u regionu Zapadnog Balkana, a nesumnjivo za nas i za naše građane Španija zaista je jedan od, ja bih rekla, najvećih prijatelja u Evropskoj uniji i bilateralno imamo izuzetne odnose i oni su dosledni zaista u toj svojoj, ja bih rekla, principijelnoj politici i prema proširenju i prema Srbiji i u tom smislu zaista smatramo ovo izuzetno važnim formatom u kojem smo mogli da predstavimo šta je Srbija uradila, šta očekujemo u narednom periodu i šta vidimo kao potencijalne izazove ne samo za Srbiju i proces proširenja, nego i za ceo Zapadni Balkan. Ono što je vrlo važno i sa tim bih zapravo, to mi je nekako i najvažnija poruka sa ovog sastanka, posebno bilateralnog sastanka sa gospodinom Pera Barbom, to je da je Španija, i on je u ime Španije najavio da će Španija podržati otvaranje oba klastera sa Srbijom za koja smo spremni, dakle i klastera 3, dakle inkluzivni rast i konkurentnost, i klastera 4, zelena agenda i održiva povezanost. Oni smatraju da je Srbija, onako kako je i izveštaj o zemlji, o napretku zemlje pokazao, zaista dosta uradila i značajan posao uradila u prethodnim, ne samo mesecima, u prethodnim i godinama, ali intenzivirano u prethodnim mesecima u skladu sa principima nove metodologije i u oblasti vladavine prava i u oblasti, dakle, ispunjavanja svih kriterijuma koji su neophodni za otvaranje klastera 3 koja ima 8 poglavlja i klastera 4 koja ima 4 poglavlja i da smatraju to zaista jednom, da smatraju podršku za otvaranje oba klastera jednom kredibilnim odgovorom Evropske unije i bar sa njihove strane, dakle Španije, na sve ono što je Srbija pokazala u prethodnom periodu, imajući u vidu i težinu situacije za celu Evropsku uniju zbog pandemije COVID-a i za sam region, pa naravno i za Srbiju, da nismo gubili entuzijazam, da smo se zaista na aktivan način pripremili da odgovorimo zahtevima nove metodologije, da uradimo sve što je do nas da taj proces se ubrza i da dobije novu dinamiku, ali evo kažem, to će zavisiti od odluke svih država članica. Mislim da je jako važno da nam je Španija poslala pozitivnu poruku. Španija je velika zemlja, važna zemlja, sve su zemlje važne, ali prosto Španija je velika i, ja bih rekla, vrlo ugledna zemlja Evropske unije, naš veliki prijatelj i meni lično, kao i glavnom pregovaraču i ministru za evropske integracije, uvek znači da čujemo i da dobijemo podršku od Španije, dakle, za ono što je deo našeg pristupnog procesa, tako da ta najava da će podržati otvaranje oba klastera, mislim da je vrlo važna i za nas je dodatni dokaz o zaista dobrim bilateralnim odnosima koje imamo i jednoj iskrenoj podršci Španije celom, ja bih rekla, i regionu, ali i Srbiji posebno.